veče, evo večeras pa drugi koncert. Dobro veče, još jednom večeras druga arena Teta Irović. Reci mi da li si ponosna na nju i šta si požela, da li se privatno družite uopšte? Kako ne, ja volim da pratim uspjehe svojih kolega i mislim da smo svi jako ponosni na Teju i ovom prilikom javno želim da ju čestitam. Ja sinoć nisam mogla jer sam pevala, ali zato sam večeras tu i jedva čekam da se provedem u sve njene pesme. Da li si dala neki savjet? Ne, nisu, pa šta će njoj savjeta? Vidimo da žena zna šta radi. Da li ima neka njena pesma koju si uzela veliki bakšiš? Ja? Kako pitanje? Ja uvek uzimam bakšiš. Veliki, šalim se. Pevam njene pesme, pevam Pozovi, pevam Ime mi je ljubav, tako da... Koja ti njena omiljena pesma? Jel ti treba para? Zašto me pitaš za bakšiš? Uvek, može, da. Bez kamata. Koja ti je njena omiljena pesma i koja bi voljela možda da ju kradiš? Da je tvoja? Ne kradem nikad nikom ništa, a jako mi se dopada. Pa evo recimo, ko što sam rekla malo pre, Ime mi je ljubav. Ta pesma nekako čime je izašla... jako mi se dopala i mnogo puta sam je slušala i danas sam je slušala. I sad smo slušali Teja dok smo dolazili i tako. Vidim večeras u Štiklama došla, će biti igranja ili... Pa bit će igranja naravno, a možda i zuvanja. Ako zabole noge, nema problema. Koji će ti praviti društvo večeras? Za šta? Kad se izduvaš. Da obuješ ti Štikle. Ajde vidi, koji si broj? 41. A male su ti. Ovo je 39. Pa je ovo vaš kolega ili je došao? Da. A, dobro. Pitanje je bilo... Ko mi pravi društvo? Boris Kargotić, moj best friend forever. I Snajka Karolina, njena sestra Katarina, koja je glumila u spotu za Party Party. I... mama Karolinina i Katarinina i Ana Bebić. Moram da te pitam, iskoristim priliku, taman, čitali smo da bi, i vidjeli smo svi da su bili veliki poplave u Beču. Mm-hmm. Je li bilo to stvarno tako dramatično kao što se priča? Pa jer si bila u tom periodu tamo? I... Bila sam tamo, sam tu gde ja živim, a nije zahvatilo, hvala Bogu. Ali da, mislim videli ste i sami, da. Pisali ste o tome, videli ste slike da je puno ljudi ostalo, nažalost, bez, da kažem, stvari, bar u prizemlju i dosta je poplavljeno. I, ali dobro, prošlo je, nekako su oni fino organizovani gore i ja se radam da su svi dobro i da će i ta šteta nekako da se izmiri i nadoknadi na neki način. Koliko je tebi lakše da živiš u Austriji nego recimo da si u Beogradu? Pa ja živim na relaciji Beograd-Beč i mogu ti reći da sam više ovde svakako, tako da nisam baš tolika švabica. Rana, pričala se o tvojoj operaciji, da se smanjivala grudi, jesi, nisi? Šta je to istina? Pa ja sam o tome pričala. Da. Ali ne dovedo tu sad nešto, da je nešto manje. Pa i dalje ima, ja. Hvala Bogu. Onaj snimak je obišao viralan je postao, da ti pevaš na neke svadbi, imaš malo dublji dekolt. Te i svi polemišaš, su tu smanjene, jesu, nisu. Jer jesu da to su? Jesu. A zbog čega se to, mislim, šta te navelo da... Pa navelo me to što prosto sam želela manje grudi i da me ne boli više kičma, jer žene koje imaju velike grudi znaju o čemu pričam, tako da... Mi smo imali priliku da vidimo Alehu Treljica, ono liki. Da, ali dobro, ona nije imala od rođenja pa je naknadno stavila, kod mene obrnuto, tako da svako to očigledno, kad nemaš dodaš i kad imaš oduzmiš. Misliš da će ona... Ne mislim ništa o tome.